U ovom klipu ćemo da vidimo da li znamo da na pravilan način koristimo toalet fazu, znači da li kao podižete ovu dasku kad idete u WC. Iskreno treba da podižete dasku, pogotovo ako ste muškarci, zato što nekad možete, razumete, malo da promašite da to ostane na dasci. Tako da se iz tog razloga diže daska. Zatim imamo ovo za toalet papir, iskreno nebitno je, kao da, ovo desno je pravilno, ali realno nije kao da vam je teško. Da li perete ruke posle, ako mislim da verujem da svi peru, zapravo verujem da svi peru, kao to je baš obavezno. Obavezno radi higijene prvenstveno, a i znate ako se malo ono isprljate i to. Zatim, da li koristimo toalet papir ili bide? Ja lično koristim toalet papir i vlažne varilice, pošto sam sirotinja i nemam bide, ali da imam bide, verovatno bih ga koristila. Naravno, ovo važi za veliku nuždu, zato što je bolje. A da li sedimo ili stojimo dok brišemo guzu? Ja iskreno sedim, samo se malo kao nagnem napred, dakle nije baš da stojim. Što više, nikad nisam ni čula da neko briše guzu dok stoji. Pišite mi u komentarima šta vi radite.